Dobro večer, dragi Virtosloveni, dragi Virtoslovenke. Dobrodošli na prvi program Virtoslovenske radio televizije. Moje ime je Josip Đorđević i večera ću vam praviti društvo dok gledamo drugu trku Kliker Kupa SFRV. Kao što znate, večera se nalazimo u Mariboru, u Virtosloveniji. Ovo je druga trka po redu, bit će ukupno 6 u ovoj sezoni, a već nadamo se od sledeće sezone, znači od januara sledeće godine, imat ćemo punih 12 trka. Kao što se vjerojatno dobro sećate, prethodna trka je vožena u Velesu i izazvala je ogromno interesovanje ne samo kod nas, nego čak i u inostranstvu. Bilo je zapaženo u mnogim medijima. Ovo je vrlo interesantno. Da, pogonski mehanizam podsjeća na bušilicu. Čuo sam, bilo je nekih priča da postoje određeni problemi sa pogonskim mehanizmom. Ako sećate, u Velesu smo imali onaj klasičan model dizalice, motora za dizalicu, međutim, izgleda došlo do nekih problema i sada su inovativni stručnjaci iz našeg čuvenog postrojenja APT, alatsko postrojenje Trebinje, napravili džinovsku bušilicu, džinovska ručna bušilica. To bi mogao biti zapravo odličan izvozni projekat, ali znate sami, takav je duh virtoslovenstva, nekakav problem nas ne sme zaustaviti. Znači, čim je došlo do problema, naši stručnjaci su odmah upregnuli svo svoje znanje i osmislili nešto novo i možda čak, ne znam, neverovatno, ručna bušilica. Evo vidimo, polako publika spremno čeka. Kažu da je bilo jako teško doći do samih karata za ovu trku, zato što su karte bukvalno planule istog sekunde čim je puštena prodaja na našem web sajtu. Kad smo već kod takmičara, za Virto Hrvatsku kapitan je Roko Lovrić, tu su Vatroslav Gajski, zatim Petar Hrastek i Lucija Turković. Za Virto Crnu Goru, Gorčel Petrović kao kapitan, Blagoš Vasović, Danilo Vujinović i Đekna Mrkojević. Virto Bosnu i Hercegovinu predvodi Edin Hodžić, zatim tu su Ibro Halilović, Nebojša Savić i Emina Pejić. Virto Makedonija, Trajčar Istevski, Gorča Stojanovski, Beškin Popevski, Nevenka Kitapova. Sledi Virto Srbija, kapitan je Dušan Njakšić, zatim tu su Petar Pavlović, Janoš Čenejac i Ilirijana Dibrani. Evo i Virto Slovenije kao domaćina, kapitan je Janez Lesjak, zatim tu su Tomaž Novak, Majda Potočnik i Neža Golub. Da, evo te, Tomaž ima neke poslednje konsultacije svoje. Da, verovatno ste primetili da jedino Virto Slovenija ima dve takmičarke, koje su naravno tu zasluženo. Međutim, to me nekako podsjeća, znate, oni stari vic, kao sa Slovencem i dve plavuše, i onda ga režija, i opet je to taj telefon, jel? Halo, da, druže Šipka, dobar dan, kako ste? Pa jeste, možda vic malo. Da, neću, tamo posle. Da, znam da služba to, jasno, neću. Da, naravno, nipošto nisam teo, ne. Da, izvinite, druže Šipka, da, želim sve najbolje. Dobro, ovo je bio drug Šipka. Ja se izvinjam. Da, evo, spremni smo za sam početak trke. I krenuli su, počela je druga trka Virtoslovenskog Kliker Kupa i ovo je baš, krenuli su u punoj brzini, bez uzdržavanja. Možete primetiti da ovog puta imamo tehnički mnogo bolje uslove, čak 4 kamere prate celu trku, što će ceo doživljaj naravno podići na mnogo viši nivo. Evo vidimo sada vozače Virto Slovenije i Virto Bosne kako prolaze. Odličan kadar. Ovo je jedno nezgodno mesto, izgleda će ovde vozači imati najviše problema. Evo vidite, već se nekoliko vozača zaglavilo u samoj krivini. Moguće da je tu ima leda ili snega, ko će ga znati.
sjajni kadrovi, sjajno vidite kako proleću samo pored nas. Da vidimo ko je sledeći, dole se vidi da su u grupi se voze jedni ispred drugih, nema kalkulacije, nego svako vozi najbolje što može. Evo polako ova naša rampa radi i vozači stižu na viši nivo. Vidite, jedan za drugim samo proleću. Aha, opet ovo nezgodno mesto, da, to je, vidite, u skoro svakom krugu dolazi do nekog zaglavljivanja. Možda će vam biti interesantno čujete da, eto, i ova trka će biti, biti revijalnog karaktera. Znači, vozači voze najbolje što mogu, najbrže što mogu da testiraju ne samo svoje mogućnosti, već i mogućnosti bolida, da bi od sledeće sezone počeli sa rangiranjem. Na ovaj način malo se vrši, eto, i promocija samog sporta i samog takmičenja Kliker Kupa SFRV. Postoji neka nada i mogućnost da se zapravo takmičenje proširi na međunarodni nivo, pa čak i da, eto, postane možda čak deo Formule 1 ili čak nekog drugačijeg takmičenja sličnog tipa. Imamo sada dobar kadar ovde, da, sjajno sada što imamo, eto, četiri kamere koje sve prenose. Vidite kako vozači bespoštedno idu stazom, voze. Ovo je sjajno. Da, kao što rekoh, malo smo, eto, bilo je tu tih nekih tehničkih problema, pričalo se da ima i nekih tehničkih problema malo i oko same izrade staza i eto, čuli ste i za sam pogonski mehanizam, ali vidite, znate šta, to je ogroman projekat i zapravo naši inženjeri i uopšte cela virtuoslovenska javnost je uprgla sve svoje snage da izvede ovaj projekat najbolji mogući način, jer ipak treba napraviti 6 staza na najvišem svetskom nivou u tako kratkom roku. To smo pričali i prošli put, ovo je jedno nezgodno mesto zato što lako dolazi do gubitka pozicije. Evo vidite, u samom usponu negde proklizaju pogonski mehanizmi i samo se izgubi prednost, što će u sledećoj sezoni biti vrlo značajna stvar i morat će takmičari ozbiljno da povedu računa kako ulaze na te uspone. Dobro je. Za sad sve to funkcioniše vrlo dobro. Evo, se malo opet zaglavili. Ovog puta vidite manje vozača se zaglavilo, znači da su već su ušli u štos što se tiče same krivine i mnogo bolje se snalaze. Fenomenalno, ovo što nam naši vozači pružuju je stvarno vrhunski doživljaj. Da, velika je čast, veliki ponos biti deo svega ovoga. Evo, ispred nas je sada Nebojša Savić iz Virtua Bosne i Hercegovine. Došlo je do velikog ubrzanja na samom usponu. Da, moguće, vidite, nisam znao da je to previđeno. Moguće čak iznenadilo i same takmičare. Znači, da, ipak bude malo teže, podignuta je brzina. To će samo doneti na veću uzbudljivost. Vidite sami da je mnogo teže. Vidite da se vozači popnu do gore. Videli ste na trenutak Nežu Golub kako je projurilo. Sjajne stvari, eto, u ovom našem Kliker Kupu, što su tu istovremeno i takmičari i takmičarke. Znači, potpuna ravnopravnost u Virtuoslaviji je ravnopravnost polova odvek bila zagarantovana. Idemo. Sjajne brzine, odličan predstav nam danas pružaju naši vozači. Mislim da se ne bih odvažio da stanem, da se vozi na ovoj brzini, da se popne, stvarno treba poseban soj ljudi, posebni vozači. Znači, nije to samo fizička, nego i mentalna snaga neophodna. Ponovo Neža. Možda kamerman ima nešto da... Dobro.
dobro, tam posle, znamo, kamermani su, eto, ljudi profesionalci. Evo vidite, još jedno zgodno mesto, sad smo videli kapitene, evo to je bio sada Roko Lovrić iz reprezentacije Virto Hrvatske, a eto, nezgodno mesto, znači neko se zaglavi, ali ako dođe drugi vođ da ga malo pogura, eto, idemo dalje. Mi dalje vozimo. Trka će naravno biti ograničena vremenski. Mogu se da vidite dole, ovo je bio odličan kadar sada, možda nam vrati kamere malo kasnije, znači prilikom samog uspona da neki vozači su izleteli sa staze, možete primetiti da ima manje vozača na samoj stazi. Što se tiče prethodne trke, znači prve trke u Velesu, svi vozači su uspeli da završe stazu, duše vozili su, moram priznati, malo i opreznije, naravno i dalje brzo, ali ipak su malo opreznije, međutim, evo sad su odlučili daju sve od sebe i voze ne štedeći ni sebe ni vozila i kao što vidite došlo je do izletanja nekih vozača sa same staze, što je naravno, koliko čujem sve za sada u redu, nema povređenih, ali eto smanjio se broj vozača. Tako da što se tiče eto budućnosti i eto budućih trka, to obećaju da će trke biti vrlo zahtevne i vrlo opasne i pitanje koliko će vozača uspeti da završi sve trke, ali naravno mi Virto Sloveni smo navikli samo na najozbiljnije prepreke i da uvek, jel tako, dajemo sve od sebe. Jednostavno tako smo, to je naš duh i to je nas izgradilo, zar ne? Ne da se mi vratimo u samoj trci, evo sad je pored nas proletela i Đekna Mrković iz Virto Crne Gore, evo sad ste primetili i Lirijanu, ali da vidite, takmičarke se odlično drže. Tu je bio sad Janoš Čenejac je preleteo, da, on je bio dobar ako se sećate na onom kupu Vojvodine prošle godine, da, on je sjajno se pokazao. Da vidimo šta se sad dešava, da, to koliko mogu da primitim, ostalo je svega 10 takmičara u trci, znači svega 10 od, eto koliko, 24 takmičara koji su krenuli, što, znate, vidite, je ozbiljna stvar, eto. No, vidjet ćemo još do kraja, eto vidite, tu dole su neki takmičari, evo sada možemo da vidimo Gorčeta kako čeka da ga neko pogura i pogura ga kao Majda Potoček i zato evo dolaze svi redom. Sad je malo onako, s jedne strane malo je lakše pratiti samu trku i takmičare, pošto ih ima manje, opet s druge strane je žal što ostali nisu uspeli da prođu, ali dobro, šta ćemo, to je sve sport, zar ne? To se dešava. Tako da, sve dok je u pitanju sportsko nadmetanje, mi, jel tako, nemamo nikakvih zamerki ovde. Aha, to je, da vidite, to je to odlično postavljena kamera baš na mestu gde se često dolazi do zastoja. Ovdje dole bi isto moglo biti jedan lepo mesto za krupne kadrove, eto, to je samo, da kažem, sugestija za neka buduća snimanja. Dobro, to ide, malo je, eto, staza mirnija sada, ima, rekao bih čak ispod 10 vozača, ne mogu da vidim u ovom trenutku, ali rekao bih da ih ima ispod 10. 1, 2, 3, 4, op, ako se ne varam, 8 je trenutno na stazi ili 9. Pa to je stvarno neverovatno. Trka i dalje traje, bez obzira što eto nema, što nisu svi vozači na stazi, ovi koji su preostali i dalje voze svojim punim srcem i dušom. Ostaju sve na terenu. Primetit ćete i da je, eto, da imamo i ove velike, jel tako, da kažemo, ukrase sa zastavama, što SFRJ, što Virto Slovenije, zajedno sa samom mapom republičkom.
i možda ste čitali u medijima da su trke zapravo staze pokušane da izgledaju da, verovatno ste primetili da same staze malo podsjećaju na konture Republika, probali su inženjeri da naprave to, koliko je moguće liči na same republičke granice, a da opet može bezbedno da se vozi i da bude u srazmeri i da bude prilagođeno što boljoj vožnji. Vidimo dva takmičara iz Slovenije, tu je i takmičar iz Srbije, zatim takmičara iz Virto Hrvatske smo videli. Ovo je sjajno. Ne znam da li ste primetili, ali od ovih takmičara koji je ostalo, moram da primetim da su zapravo većinom ostale takmičarke. I ako pogledate od 24 vozača bilo je samo 7 takmičarki, onda je to sjajno, to je zapravo pokazalo veliki uspeh ženskog dela naših vozača i znate ono što se kaže, žene kakvi su vozači, mislim tamo posle da mislim su drugarice loši vozači, nego kolokvijalno ljudi kažu da no dobro, nije ni bitno, u svakom slučaju svaka čast našim drugaricama, odlično su se pokazale na ovoj trci, izgleda im je odlično ova sama staza legla i ova konfiguracija terena. Mi dalje pratimo sa nesmanjenom pažnjom, koliko imamo sad tu takmičara, da, tap. A vidite nametanje između takmičara Virto Hrvatske i Virto Makedonije bilo u prošlom kadru. I polako se tu negde su izgubili kamera, tu su, evo vidim, odlično, da, to je ta, izgleda su, ja mislim da se trka polako bliži kraju i da mi sada gledamo ono posljednje što je preostalo, mada možda i grešim, nemam tajmer ovde, zaboravio sam da stavim tajmer, imamo jedan lep kadar na uspon, takmičari polako idu, izgleda je opet da je sam taj lift opet usporen, tako da nije u onoj punoj brzini, ono je bilo stvarno neverovatno kad su vozili pod onakvim ubrzanjem. Ali dobro, evo, idemo polako, op. Ljuta borba, vidite, 4 ode u grupi i čak su pomogli jednom od vozača da krene dalje. Znate, to je zgodna stvar, da malo kolege pomognu, malo gurkanje, malo sudaranje. Ali, kao što smo rekli, sve dok je to u okviru sportskog nadmetanja, nema nikakvih problema. Brzi pogled na publiku. Svaka čast svima koji su, uspeli da dođu u svoji karate. Mislim, kao što znate sami, karte su zapravo prodavane po simboličnoj ceni i sav prihod je otišao u dobrotvorne svrhe. Međutim, bilo je jako teško doći do samih karata, pre svega određeni broj karata je bio rezervisan za istaknute građane, pre svega zapravo za one koji su najodgovorniji za samu realizaciju Virtoslovenskog kliker kupa, ali naravno i za sve ostale. Sad, znači doći do karata, kažu, baš je bilo teško jer rekli su mi da čim je otvoren web sajt sa kartama da su planule u roku od nekoliko sekundi, zapravo bukvalno, što se kaže, srušio ceo web sajt. Prvo mi i dalje i traje naša trka u Mariboru. Čisto da vam kažem, sledeća trka će biti naravno posljednjeg četvrtka u sledećem mesecu.
vozi se u Virtu Crnoj Gori i ovog puta idemo u Prijepolje. Ne, Prijepolje? Ja se izvinjam, da, ispravit ću me, iz režije kažu da će ipak biti Bijelo Polje. Dobro, znači ićemo u Bijelo Polje, da tamo će biti staza. I mislim da već su radovi vjerojatno u toku. Evo, stižu naši takmičari i naše takmičarke, da možete primetiti da su zapravo većinom takmičarke ovde svakim čast. Da, ali to sam već rekao, da se ne ponavljam sada. Velika je ova stvar, eto, nakon olimpijade u Sarajevu, univerzijade u Zagrebu, u Beogradu, eto sad imamo i Kliker Kup koji je stvarno veliko takmičenje i trebalo je to sve organizovati, povezati sve te, što se kaže, konce u jednu pravu nit. Evo, ispred nas na moment Nevenka iz Virtu Makedonije. Ne mogu da vidim sada koji trenutno vozači imaju problema, malo mi je daleka ova kamera, a oči nisu baš toliko dobre. Ne znam da li ste primetili, eto, malo se unapredili, tehnološki aspekt samog snimanja i prenosa, tako da se nadam u svakoj trci, napredovati po nekom segmentu, će svaka trka biti sve bolje i bolje, što vizualno, što na svaki drugi način. I evo, to je to. Znači, evo, stižu prvi takmičari i ovim se završava sama trka. Da, to je to. Znači, eto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 takmičara završilo, evo vidite, ostali su neki takmičari na stazi, to je dobro, ostali su na stazi, a neki su nažalost i ispali sa same staze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 je završilo na kraju trku. Hvala vam što ste gledali, dođite nam, eto, vidimo se ponovo za mesec dana, umeđu vremenu pratite Vitoslovenski dnevnik, pratite naše prenose, naše kratke emisije na svim mrežama. Slobodno možete da, što bi rekli mladi, da nas zapratite, stisnite like, stisnite subscribe, podelite sa prijateljima, delite ideju Virtuslovenstva. Tako da, hvala vam na pažnji i pozdrav vas Josip Đorđević i vidimo se i čujemo sledećeg puta u Bijelom Polju, znači za mesec dana vidimo se tamo. Sve najbolje.